Dakle, sada spektakl. Moje sinhrono plivanje, moje umetničke plivačice. Reprezentacija u sinhronom plivanju. Znaš on je što to? Zapuše nos, zapuše nos. Teško je disati, ovo samo na usta diše. E, nećeš ti na usta da dišeš. Sad stavite svi lepo usnu harmoniku. Gdje su kod tebe gumice? Da, svi imate gumice. Trebamo jedni druge ili... Može, mi ćemo vas. Znači, molim vas, stavite tako je, harmonike, usta. Ovako, ovako. Tako ili drži. Zamislim tu zumiranu facu sad. Ti s harmonikom. To je spektakl. Čekaj. Ovo ladno sviraj kad udahneš. Pa da, ovo, sad odvijete. Ali, želimo da pretvorimo bol u muziku. Jer muzika je bol. Čekaj da probamo, krenut ću od Maje. Maja, jesi spremna? Čekaj. Ovako. Samo budi nježe. Čekaj, ne moramo da je bilo. Maja diše. Maja diše trenutno. Čekaj. Ovako. Maja diše. Dej. Okej. Moram da budem nježe. Bilo je, izvinio ste, ostalo je vazduha. To je mnogo boli, čovječ. Pa jeste da boli. Znači, drži levom rukom harmoničicu, nemoj da prolazi osmeh kao njoj. Neće. A misliš šta da sam ja mutirala, ili šta? Edita! Čekaj. Neće kao sam se smijem. A slobodno jače malo, pošto sam... Bolim jače krve. Zavučam za kosu da pričam prljave reči. Započela uši. Samo da... Čekaj, pazite sad. Koncentracija. Jače. Zostavljen je bok. Ne, ovo ništa ne boli. Tužica, nemoj sad, brate. Zvijek, kako ti udarim, brate, da proizvedem bol. Ne mogu. Zašto uživam, lepo mi je. Okej. Okej, okej. Znači, ja sam od duše, izvoli ti Ksenju, da ne bude sad. Ti te će, ja ću. Udri, aj. Ja ću da onda Đorđija bijem. Skini, pojšteš još jedan krug. Pa teško ti sad nisa usno harmoni. Neću. Pazi. Da može. Da sad nam treba i mara. A, ništa. Ništa. Jače, ba gore stavi ovdje baš. Ovdje malo, ali mene čovječe. Ne, evo jače. Evo, pomogu. Bolje, Edita, ti. Edita. Ajde, ovdje. Ajde. Ne čuješ se! Čekaj, hajde još gore, digni malo. Edita, ti kao sado master ovdje. Edita, izvoli. Ajde, stavi. Da ustane. Pusti sanjin spot. Pusti sanjin spot. Šta je bilo ovo sad? Neuništivo je. Neuništivo je, brate. Ne možeš ovo si ovo. Ništa se ja nije. Ništa. Pa jedan po koži da udari. I sad ako je tu, gubicu istadi. Pa pogledaj ovo. Ništa, pogledaj. Baš... Ma, brate, ja sam mislio da smo mi neko civilizovano društvo, da... Da, brate, svakog boli... Pa ne, okej, svakog boli gumica. Mene ne boli. Mene jedino za gulicu, brate. Da je gulicamo. Ajde, probaj da je gulicaš. Čekaj, da prvo, čekaj, Đorđije da vidimo. Ajde, Đorđije, brate. Gdje? Ajde, ja ću gumicu, a ti s njim. Jednog da ti udarim bezbol palicom u glavu, brate, pa da mi se pošto si, ja ne znam šta da radim. Bilo bi malo glupo, ajde. Čekaj. Čekaj. Šta je to? Amidžić. Dođi mala! Sad ću imala! Sad sam se ispolivala sad. Šta hoćeš, brate, biraj! Ajde. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite. Ajde. Ajde da olešimo od batina. Izvini, majice. Iz nikakvog razloga. Đorđija, da olešimo od batina. Ali sa ovim? Koliko bi se privakneš? Da u oko mene pukneš, iza ja ću da se zveđa ga. I također.
Može? Može. Čekaj, možda promaši, da. Đorđić, znači... Ne sam više, ne sam. A čekaj, ja ću s gumicom. Ne vredi. Ne vredi, ja? Pa ne može, bit će posebno trenje na televiziji, to nije normalno, znaš. Vidiš da nam gosti. Ja kako ti ćeš kući? Stvarno, brate. Sljedeći utorak nemamo emisiju. Misli neku bolju igricu ovdje. Kako, brate, ceo svet! Ništa, Edita, ti i ja smo. Bukvalno. Ceo svet, ovo igra, svi igraju sa Gulicom. A Gulicanje? A Gulicanje, jesi Gulicira? Ne. Ovdje ne. Meni ništa nije jasno, oni se svi ovdje foliraju, da ti ja kažem. Pa ne buće, vidi, ostaje traj. Ima modrice čovječe. Pa jeste, evo. A meni dalje ostale kao. Detalj. I ništa vas ne boli? Pa mislim ono, nije ti prijatno, ali ni ne bolimo. Da, baš si glupi. Meni ništa nije jasno. Dobro, okej.